ovo je Mali dnevnik, a ja sam Dunja. A ja sam Pavle. Danas u Malom dnevniku gledat ćete. Nova izložba u Muzeju Jugoslavije. Karavan igre kreće se kroz Srbiju. Uradi sam, napravi ukras za jelku. U Muzeju Jugoslavije danas će biti otvorena nova izložba koja će trajati sve do januara i bit će posvećena stripu Alan Ford. A zašto je izložba baš o tom stripu, Pavle? Ova izložba organizuje se povodom 50 godina od izlaska prvog broja ovog stripa, a on je u periodu kada su naši roditelji bili mali bio vrlo popularan. Čekaj, a kada ćemo mi posetiti tu izložbu, Pavle? Polako, jer kao što sam rekao, izložba se tek danas otvara. Verujem da će nas naši reporteri na nju povesti vrlo uskoro. Možda već u našem prvom prilogu danas. Rekao sam ti već, izložba još uvek nije ni otvorena. A pravo da ti kažem, ne znam gde će nas to naši reporteri povesti na početku ove epizode. U ovom prilogu saznaćemo šta je to karavan igre. Razgovaram sa Ajom i ona će nam sve objasniti. Zdravo! Zdravo! Karavan igre je projekat koji je počeo 2017. godine. Obilazimo gradove, obišli smo već 30 gradova i u tim gradovima učimo decu da igraju. Učimo ih baletu, učimo ih nekim drugim plesovima, učimo ih da možda igraju break dance, hip hop i naravno pokazujemo im filmove o igri, pokazujemo im različite izložbe, prezentacije, a ono što je najlepše, tu su baletske predstave. A šta tačno gledaoci mogu da nauče? Ono čemu se publika možda najviše raduje i iz čega najviše mogu da nauče tvoji vršnjaci jesu klasične baletske varijacije i to obično deca najviše vole, da vide prinčeve, da vide princeze, da vide virtuozne baletske pokrete iz najpoznatijih baleta. Uspavana lepotica, Žizela, Don Kihot. Jako se raduju tim varijacijama i obično bude jak aplauz. Hvala, Aja. Za Mali dnevnik, Ljupka. Studio! Do dočeka nove godine deli nas samo 29 dana. A svi znamo šta to znači. Treba na vreme kupiti poklone, spremiti žurku, pisati da je mrazu. Pa nisi rekao najvažniju stvar. Treba okititi jelku. Upravo si, Dunja. Mada ove godine ne preporučujemo vam da kupujete nove ukrase, nego da upotrebite neke stare. Ali za doček nove godine treba vam i nešto novo. Zato vam predlažemo da nove ukrase sami napravite. Za danas sam odlučila da vam pokažem kako se prave anđeli i Deda Mraz ukrasi od papira. Sve što vam je potrebno je flomasteri, olovka, makaze, lepak za papir, tuferi, šolja i papiri u boji. Za početak nacrtamo krug uz pomoć šolje i isečemo ga. Prvo savijemo jedan kraj na unutra, a onda i drugi. Tako smo dobili haljinicu za anđela. Inače, od ovog oblika može nastati i kapa od Deda Mraza, ali to ću vam pokazati čim završim ovog anđela. Sada zalepimo jedan kraj za drugi. Onda uzmemo jedan tufer, makaze, isečemo ga na pola i zalepimo na haljinicu na poleđini. Za kosu i glavu anđela treba nam još papira u boji. Oblika, pravougaonik i krug. Naš anđeo će imati šiške. Zato savijemo vrh papira na unutra. Zalepimo šiške na oblik glave. Zatim nacrtamo oči i usta. Ostaje samo još da sve dijelove spojimo i zalepimo. A sada da se vratimo na kapu od Deda Mraza. Od ovog kupastog oblika može nastati Deda Mraz. Napravimo jedan krug od papira i to će biti glava. A tufer će nam predstavljati bradu i kosu. Nemojte zaboraviti i uzice na kojima će ukrasi visiti. Za Mali dnevnik Tara, studio! I danas pričamo o sportu badminton. Nikola, sa kojom vežbom ćete nas danas upoznati?
Udarac kojim se danas upoznajemo se zove klir. Klir je udarac koji nam služi da pošaljemo lopticu sa jednog kraja na drugi kraj terena i time otvorimo prednji deo terena za igru. Da li će se vreme menjati, reći će nam Lenka. Znači, prvo moram da rano ustanem, a onda lepo da se obučem, a onda još da se gužvam u autobus. I sve to, samo da bih vam rekla, se vreme neće menjati, pa strašno. Posetite izložbu u Muzeju Jugoslavije. Napravite svoj novogodišnji ukras, Ali sve to završite do sutra. da biste ponovo bili uz nas. Zdravo!